παιδιά. Vidim ga. Spremam se za napad. Moćni grme! Gde mi je stvorenje? Nadam se da se majstor Chavez neće ljutiti što sam prizvala plamenog. Čudno. Nigde prolaza kroz barijeru. Odakle onda stvorenje došlo? Da li si dobro? Zašto nisi prizvao stvorenje? Moje stvorenje mi se nije odazvalo. To mi se prvi put dešava. Divno. Samo još 286 strana. Do sutra. Ništa lakše. Ovi sa slika mora da su znali sve o dimenziji Kaiju. Moćni grmelj! Se ne odaziva. Jer se nešto zlo dešava u dimenziji stvorenja, jel? Sanjao sam san o civilizaciji prirode. Mislim da su Grmelj i njegova domovina u opasnosti. Svi mi sanjamo, Radane, ali snovi nisu stvarnost. Ja sam uvek za logiku, ali Radan često ume da je opovrgne. Halo, on je nadaren. Možda treba da ga poslušaš. Svejedno, to što se zbiva sa njim dok je u drugoj dimenziji nije moja briga. Moćni Grmelj je samo... stvorenje. Video sam te, majstore Kirilo, i znam da ti je stalo. Čak i da je tako, šta tu mogu? Civilizacija prirode je beskrajna. Ne znam ni kako da ga nađem. Pozvaću ja pomoć. Dobro, idemo. Samo da se uverimo da je moj... to stvorenje dobro. I ni reči ostalima. Wow, još ću da dobijem Nobela za otkriće iz druge dimenzije, biologiju pa i ekologiju. Ovo mesto je neverovatno. To ti kažeš. Što nisam ponela pakovanje sprejeva protiv buba? Nemamo više vremena za šalu. Sad treba da nađemo Grmelja. Prizvaću Boba. Ima nos kao lovački pas. Tacurion Borbeni! Civilizacija prirode... S kim se borimo? Ni sa kim, Bob. Potreban si nam da nađemo Kirilovo stvorenje. Onu zverku? Njegova teritorija je blizu. Ali ja tamo i nisam dobro došao. Zar ti? No, zamisli. Pa, vreme je da se to promeni. Mnogo njih. Odakle? Svuda su. Vi niste odavde. Kakva ste vi stvorenja? Mi smo ljudska bića, veliki toteme. Ljudi su samo mit.
vi biti bića koja hoće da nam otmu pleme. Majstore Kirilo, čekaj. Mi smo u miroljubivoj misiji. Tražimo prijatelja, razumete? Ja sam poglavica Veliki Trn, vođa plemena Bronzanog koplja. A vi mora da ste stvorenja tame. Nisu, govore istinu. To su ljudi iz daleke dimenzije. Oni su dobra stvorenja, prijatelji. Znam ja za tebe. Čak i mi smo čuli priče o zmaju mešancu. Ti si slobodan. Ali ova stvorenja su moji zarobljenici. Kogod preti ovim ljudima, imat će posla s Tacurionom Borbeni. Neka ti bude, Borbeni. Znaj da ćemo te uvek pamtiti. Od tvojih kostiju napravit ćemo strele. Od rogova koplja. Od... A da počnemo s borbom? Kako god želiš. Nemamo cipula! Neka od biljki mesožderki! Ako je korov, iščupajmo ga! Cica plašljivica iz doline Tuge! Aha! Svi su oni iz civilizacije tame! Pokaži im šta umeš, cico! Buf, plameni zmaj! Majstore Kirilo! Princ grebena Keri! Si, tvoja maska! Buf, pomozimo im! Sad ti otrov nadario! Pojedi ih sve! Moćni Grmelj! Ne moraš tako glasno. Grmelj je tu. Moćni, pa ti govoriš? Samo ovde, Grmelj govori. Samo ovde. Stvorenja me slušati. Ovo biti moji prijatelji. Osloboditi prijatelji. Ne budi naivan. Ovo su gospodari tame. Uzet će nam pleme. Poglavica grešiti. Vi pustiti prijatelje ili Grmelj više ne štititi selo. Dobro onda. Dođite. Šta je s vašim plemenom? Mnoge su odveli na mračno mesto i u okove bacili. Tamo im gospodari tame kao vi kradu manu. Grmelj isto bio otet. Vratio se. Ali nema ti mane. Bio sam preslab da se odazovem pozivu, Veliki Kirilo. Zato nisam mogao da te prizovem. Treba da se odmaraš i povratiš snagu. Uskoro ćemo opet da se borimo. Ne! Grmelj se više ne boriti s Kirilom. Grmelj sad štititi pleme. Drugi misle da su Grmeljeve priče o borbama s Kirilom samo ludi snovi. Zato ja morati živeti tamo, sam. Grmeljeve priče, istinite! Nisam znao da ti naše borbe prave probleme. Izvinjavam se. Dođite, deco. Idemo sad. Naći ću drugo stvorenje za borbe. Ajme! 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 Radane! Vidite što je veliki. Treba će nam deblji lanci. Gde sam to ja? Dobro, ovo ne valja. Tacurion Borbeni, jedinstvena hibridna zver, prepuna mane. Senešale, kakav je prvi ulov za danas? Obezbedili smo odličnog donatora gospodaru. Pripremam ga za dalju obradu. Samo se postaraj da ti ovaj ne pobegne, kao onaj... sluzavi zombi. Čuli ste, gospodara. Pokret.
Uspavajte ga ako se opire. Kakvo stvorenje izdaje svoju vrstu? Ti nisi kao ja. Uživaj u boravku kod nas, zveri. Trebalo je to da vidiš, Asja. Prizvao sam mozgoždera lutalicu, tako mi nešto došlo. Što da ne, kad sam genijalac. Ti bi to da me zadiviš, dvoprsti. Ne bi ti prepoznao mozgoždera lutalicu ni da te ugrize za tintaru, a? Zatvori to. Fuj, šta je ovo? Kakva je ovo mast? Ah, grozno. Ako, drugar. Dobra kuca, hvataj! Hajde, hajde! Ništa od rada na zužinu danas. Ne, opet. Šištavko, ti si? Pa jesi ti! Nisam se nadao da će opet da te vidim, mali, veliki moj. Dobro, dobro, polako, polako. Žao mi je što te je ona veštica ulovila. Ne znam šta vam je Čarni uradio, ali ću da vas oslobodim. Sve vas! Samo da ja nekako uđem. Hvala. Mislim da imam plan. Ovaj čovek nam daje, a ne uzima od nas. Nisu svi ljudi loši. Mislim da ga golicam ili već nešto. Ja bih da pomognemo, ali šta je s Radanom? Treba da ga nađemo. Čula si majstora Kirila. Ne znamo kud je odveden. Treba da sačekamo, ali strpljivo. Ne, ja sam nestrpljiva. Moćni Grmelj! To je Radan! Ne, opet! Drago mi je što si imao snage da dođeš, veliki. Grmelj, ne doći sam. Ali, Gavro! O, ne! U kakvu si se nevolju ovaj put uvalio? Šištavko! O, Šištavko! Ma koje moje slatko, ogromno stvorenje! Ti si, da, ti si! Zveri moje! Grmelju, čekaj! Kako ćeš da... Pokreneš alarm! Sjajno! Baš smo pažljivi! Gospodine, uljezi i stvorenje u sektoru G. Ta deca su mi poznata. Zaključa ih tu. Šaljem nekoga da reši problem. Draga... Reklo bi se da imamo goste. Wow, Gavro, pazi da ne pustiš tu pobesnelu zveri! Ne bih da smetam, ali nemamo vremena. Treba da odvedete stvorenja kući. A kako misliš da to izvedemo? S one strane velikih vrata je mašina za prolaze kroz barijeru. A kako misliš da otvorimo ta vrata? Imaš drugara Gmizavca. Upotrebi maštu. Ja odoh po boba. Grmelj, poći s tobom. Opet nas... napušta. I? Jesi li spremna? Nisam, ali šta sad? Konjići moji ovuda! Sredite ih! Pokažim Šištavko! Izvini, vodeno stvorenje, hoćemo da pošaljemo drugove kući. Pa ako odbijem? Kvasiša, ima to lepo da izvedeš, ili će Šištavko da te popije kao flašicu soka? Naravno, kako kažete. Bob! Nemam više snage. Grmelju, izbavi ga!
Zašto ljudi to rade? Ne znam. Kako iko može da radi ovo nevinim stvorenjima? Aha, nevinim stvorenjima? To su čudovišta, Šašavko. Da, ovo na primjer. Močvarni crv! Lutak sekač! Moćni Grmelju, vreme je za borbu. Sekaču, hipnotiši ga! Veliki Grmelj se ne plaši tvoje igračkice. Grmelj sredio zle ljude. Nego šta si? Ti upadneš u moj dom, napraviš štetu i oslobodiš moja stvorenja. Šta ti misliš ko si, dečko? Prijatelj svih stvorenja. Otkud tebi pravo da ih povređuješ? Čudovišta treba da shvatiš pravilno. Kao baterije. Dakle, to je to. Otmeš ih, izvučeš energiju i zatvoriš dok se ne oporave. Oni su jedini izvor energije koji se sam obnavlja. Desi se da ih previše iscedimo i da se vrate nazad, ali uvek možemo da ih opet ulovimo. Vrlo plemenito. Kradeš im živote. Životi su im bezvredni. Oni su dobri samo za jedno. Za borbu. Rox, general uništenja. Sada ću da vam pokažem šta može mana. I vaši učitelji ih samo koriste za borbu. Naši pogledi se ne razlikuju. Ja se razlikujem. Dečak koji jaše stvorenje, mora da izluđuje Šnigora. Izuzetno za jedno dete. To je poslednje. Da, zaštitnik vam je otišao. Radane, dosta je bilo, idemo. Bežite odavde, stižemo odmah. O, ti baš ne umeš da lažeš. Hajde, treba da mu verujemo. Imaš ti talenta, dečko. Mogao bi da postaneš odličan borac, da ti samo nije stalo do tih čudovišta. Ovde si ti to čudovište, čarnik. Sad, Grmelju, udari prolazi sve snage! Dečko je namerno izgubio. Da, pokazao si to malom šta umeš. Šta sam mu pokazao? Proći će nedelje dok ne napravimo novi prolaz. Sad počistite ovaj nered. Tajna čarolije lečenja je u tome da zaboraviš na sebe i sjediniš se sa stvorenjem koje lečiš. Grmelj videti da je čarni za u oba sveta. Grmelj i dalje pomagati Kirilu. Ljudi, zahvalan sam vam na vašoj hrabrosti. Vi ste sada članovi našeg plemena. A ti si, moćni Grmelju, više od običnog ratnika. Ti si čarobnjak iz dva sveta. Imenujem te za šamana plemena Bronzanog koplja. Živeo moćni Grmelj! Grmelj! Rekao sam majstorima sve što sam video kod čarnog. Šteta pa nisam video iz polja. Majstore Kirilo, mislio sam da će ovo da bude naša tajna. Čarni se pokazao kao veliko zlo. Treba da budemo spremni. Zahvaljujući tebi, saznali smo mnogo o njemu. Baš kao što sam ja saznao i konačno prihvatio da si bio u pravu, Radane. Stvorenja koje se bore uz nas su inteligentna bića, sa osjećanjima, saveznici i da, prijatelji.
Pa, hteo sam, ali sam hteo da vidim kako polažu jajašca na tvojim leđima. Dobro, samo stoji mirno, da ih sve lepo skinem.